Ćao, dobrodošli na Women Hidden kanal. Danas bih da odgovorim iz mog ugla na večito pitanje da li kod nas postoje influenceri, odnosno da li postoje influenceri kao takvi. I budući da se moj video, već ste videli, zove Anna to Cats Made Me Buy It, pretpostavljam da znate i odgovor da definitivno postoji. Koliko je njena moć ubeđivanja velika, sada ćete videti. Inače, mali uvod, dakle Anu znam pa recimo 2000 ili 2001. godine. Upoznali smo se slučajno na nekoj konferenciji na kojoj smo obe bile i od tada smo ostale u kontaktu. Skotivili smo se tada nekako na prvu, Ana jednostavno taj lik da mora da vam se svidi i meni je bila super devojka i eto ispostavilo se da me taj prvi utisak nije prevario kao ni uglavnom što me ne vara. Tako da ostale smo u kontaktu i jako mi je drago kada vidim koliko je uspešna, koliko je dobra u onom što radi. Naravno, bilo bi mi drago i da je ne poznajem, da vidim da neko ko toliko dobro radi, da je uspešan. Znači, trud i rad i zalaganje jako cenim i drago mi je kada oni budu nagrađeni. A Ani definitivno jeste tako. To govori broj njenih followera, subscribera i na kraju krajeva opšti uspeh. Dakle, Anna to Cats Made Me Buy It. Mislim da me niko nikad nije naterao toliko para da potrošim kao Ana, ali ne želim apsolutno ni dinara. Zašto? Zato što sve što je preporučila i sve što sam uzela, apsolutno sam prezadovoljna. I sad sam izdvojila sam neke stvari kojima sam otprilike najzadovoljnija i prva na spisku je definitivno nije stvar za mene, stvar je za bebu. Ali definitivno sam na to najviše navučena i toga imam najviše u kući, tako da definitivno Ana. U pitanju su Tommy Tippi proizvodi. Ovo je prvo što sam uzela Tommy Tippi i sad već smo prestali da je koristimo, zato je tako pipamo neprimereno. Prva stvar koju smo uzeli, znači kad se bebac rodio, mi smo već uzeli nekih 5-7 različitih flašica, različitih vrsta. I nekako ni jednomu nešto nije odgovarala. Bio je jako alav, jako je brzo jeo i svaki put se zagrcne i meni je to svako njegovo zagrcnjavanje, ako je to reč, a nije, meni je bila mala smrt, bukvalno za mene. Pardon. Verujem da sve majke to doživljavaju jako traumatično. Pogotovo kad mi je prvi put kad nemate pojma šta se s detetom dešava i kad on krene da kašlje tako kao. To mi je bilo jako strašno. I bukvalno sve što smo probali, svuda, da li su da rupe na cusli bile prevelike, nemam pojma. Uglavnom, uzimali smo najmanje veličine svaki i nijednom nije odgovarao. I onda sam posle nekog vremena probala Tommy Tippi, koji su mi kao bile super lepe, ali ne znam zašto ih nikad nisam uzela. I na Tommy Tippi se nijednom nije zagrcnuo. To je ono što mi je bilo super, plus što oni na ovim početnim cuslama imaju i te neke kao, ne znam šta, za antikolik, kao to bi trebalo da deluje i plus vam još pokazuje boja ovog unutra, vam pokazuje da li je mleko prevruće, prehladno, kako god, odnosno da li je prave temperature. Evo sad ću vam izvaditi da to možda bolje vidite, pošto pretpostavljam da unutra kroz ovo ne možete. Probala sam, oduševila sam, sada smo uzeli još toga, dakle nakon ove flašice uzeli smo još milion, ali ne preterujem, milion njihovih proizvoda. Naravno, uzeli smo termos koji smo isto probali 100 različitih vrsta, nijedan nam nije odgovarao. Kad Jana snimila onaj video kako je uzela Relji ovo, ja sam uzela odmah to, iako je moj dete tad imao 4 meseca, a ovo je od godinu dana, dakle još uvek nije stasao za to ni sada, posle pola godine, ali mi to imamo, da se to slučajno ne proda i da ne nestane, pošto sam ja bila oduševljena kad sam videla. To je dakle onaj što ne može da se prospe. Naravno, uzeli smo nekoliko ovakvih, manjih, većih. To kada on uči sam da pije i to je super korisno i jedna ovaj... Prvo sam bila uzela veće da vam pokažem, pa sam shvatila da je to u stvari flašica iz koje on upravo pije vodu, pa mislim da ne budem zla majka koja je detetu oduzela vodu. Onda sam uzela ovu drugu, da bih mogla da snimim. Uzeli smo i posudice njihove za odlaganje hrane, super slatke, male, tamo staje koliko vam je potrebno i ovo nam je kao neka nova flašica koju sad koristimo. I malo je mutna od sterilizacije, ali dobro, otprilike vidite. U nju staje nekih 350 ml i zato je sada najviše koristimo, plus ovdje ima neku rupicu
koja olakšava, ne znam šta. Uglavnom ona treba da stoji gore da bi valjda protok vazduha bio dobar. I ono što je posebno dobro, to je da većina beba prihvati Tommy Tippy zbog toga što je ergonomski napravljena tako da najviše podsjeća na majčine grudi. Tako da, eto, to nije problem. Za kraće pauze u snimanju, jel, vratila sam se da bih pokazala i ono ostalo što nisam našla Tommy Tippy. Dakle, ovo je za te kao početne faze izbijanja zuba, gde koje što njemu sad odgovara. Ovo je isto, znači ovo stavimo da se smrzne i onda mu jako odgovara za zube i ovo je jedina duda zapravo koju hoće. Nešto nije lud za dudama, ali ajde kao kad ga treba smiriti, onda su ove Tommy Tippy jedine koje hoće. Zapravo počeo je sa, uzela se naravno i 10 vrsta duda, ali jedine koje je hteo kad je bio baš beba, to su mama dude. I eto njih je negde kao hteo jer su one valjda bile najlakše, pa mi je to najmanje i najlakše. Ali sad kako je odrastao, ovo je definitivno Tommy Tippy, kao i sve ostalo u principu. Jedna stvar za bebu koja je, eto počeli smo tim nekim bebećim segmentom, pa da tako i nastavimo, ono što sam također na Aninu preporuku otkrila i vrlo rado primenjujem, to su pohodi na Beba Kids. Dakle, nešto zbog Anine preporuke, nešto zbog toga što je dobio predivne poklone iz Beba Kids od moje drugarice iz Crne Gore, Jelena. Valimo te. Imaju zaista milijon različitih stvari za odabrati, tako da vrlo često odemo tamo da vidimo šta ima i šta bi moglo da se probere, šta bi mu se svidjelo. Poslednje što smo tamo uzeli, to je ono što ću vam pokazati, to su bebine hodajuće cipele, odnosno sandale, negde pred more smo otišli i mnogo su slatke. Doduše, uzeli smo 20-icu pa otprilike mjesec dana, bile su mu onako povelike, ali kao blizu taman, sad smo već na putu da kupimo nove i veće. Dakle, Beba Kids, definitivno sjajne stvari, svraćali smo i u outlet u Indiji i uzimali smo u Novom Sadu u Bigu njihovih stvari i zaista, zaista sjajne stvari. Dalje bebine omiljene stvari, a i moje omiljene stvari definitivno, na Aninu preporuku to su, znate već, Sophie. Uzeli smo manje više sve što smo našli od Sophie, dakle i one gelove za tuširanje i sve. I definitivno to je bebi omiljena igračka i negde uvek nosimo bar jednu od ovih. Ovo smo uzeli kada je bio baš mali i to je negde kao najmekša varijanta. I mislim da bi sad mogli da uzmemo i neku tvrđu, pošto sad već su izbili neki zubi. Bore se tu kao za izbijenje, tako da možda je bolje i da uzmemo neke, da se malo upgradeujemo. Definitivno velika Sophie. I uzeli smo i onu Sofijicu za kupanje, nju sad nisam mogla da nađem, ali verujte da imamo, i uzeli smo ove kocke koje su nam isto omiljene za grižanje. Dakle, shvatili ste grize sve, ali stvarno sve, od mojih papuča, njegovih cipela, onih na radijatoru, sve što može da dohvati, sve ide u usta. Verujem da tako sva deca rade, mislim, idemo i nije nešto posebno. To me negde kao teši. Ali da, od ovih guma definitivno mu Sophie najviše odgovara i Tommy Tippy, to sam vam već spomenula, tako da top 3 cipele, Sophie i Tommy Tippy. Još jedna bebeća stvar koju sam na Aninu preporuku otkrila, doduše nisam kupila jer se ne kupuje, ali definitivno otkrila i vrlo rado koristim, to je Baby Njam Njam aplikacija. Nisam neka kuvarica, stvarno posad kao da tu nešto ja imam pojma o tome kako treba, i Baby Njam Njam je stvarno tu drastično olakšava život. Super su namirnice tačno po starostnim kategorijama, odnosno po mesecima bebećim, i šta sme, šta ne sme, na koji način se priprema, fenomenalno. Fenomenalno, apsolutna preporuka ukoliko već nemate. Sledeća stvar koja ima i bebećih i stvari za odrasle, pa kao i da napravimo neku tranziciju sad ka nama, starijima, to su Afrodita proizvodi. Njih apsolutno nisam razmatrala u životu, dakle ništa njihovo, nekako su mi njihovi ambalaže su mi bile potpuno neprivlačne. I onda kada ih Jana jedno 100 puta pohvalila, rešila sam da probam jer znam da stvarno ne bih hvalila nešto što ne valja i iza čega ona ne bi stala. Definitivno, uzeli smo prvo neke gelove za tuširanje za bebu i oni su nam bili super.
iako bi imao osjetljivu kožu jako, ali ovaj, super je reagovao na ovo. Znači, uzeli smo, potrošili smo i svakako ćemo uzeti ponovo. Uzeli smo iza nas neke gelove za tuširanje sa pistacijama, čini mi se, to je bilo ludilo, jako dobro mirišao. Ove, definitivno odlični su za kožu, meni mnogo odgovaraju. Ja sam uzimala i njihove kreme za depilaciju, isto su super, imam ih još uvek. I ono što sam definitivno sad pred leto uzela, budući da sam do sad uvek uzimala onu kolistarovu marmeladu za sunčanje, ona mi je bila super, stvarno boja mi bude onako bronzana, ozbiljno bronzana. Onda sam rešila da promenim i da uzela sam Afroditinu sun care marmeladu, isto Naninu preporuku. Ove godine, to jest sad na moru ovih nedelja dana, 10 dana koliko smo bili, nisam se nešto mnogo sunčala jer eto kao beba pa ne mogu ni ja. Ove, ali ono što jesam, uhvatila sam neku finu bojicu, onako lepo je, nadam se ću imati još prilike da isprobam pa ću onda znati više i bolje. Stvar koju mi Ana preporučila još pre 100 godina, definitivno kao nešto što moram da probam i na kraju sam i probala i postala sam potpuni fan, to su Babar proizvodi. Dakle, kada ste u našim godinama, da kažem našim, mislim na moje i ovaj i Anine, budući da sam ja 10 dana starija od Ane, krajnje je vreme da krenete da vodite ozbiljno računa o koži, odnosno da krenem da vodim, budući da pre toga, do 30. sam se onako kao dosta šalila svojom kožom. Kažu da do 30. imate kožu kako ste dobili, a posle 30. kako ste zaslužili, pa da ne bi da mi se ne bi onih prvih 30 godina odužila, odnosno osvetila, ja sam rešila da eto pređem na Babar. Dakle, koristim njihov cleansing enzim, cleaner, za umivanje. Ovo je fenomenalna stvar. Znači, ja prvi put kad sam uzela, stavlja se malo na dlan, pomeša se malo sa vodom, utrlja se na lice. Ja sam se umila, ja sutradan više nisam imala one mitisere po nosu koji su me mučili koliko. Ja ovo zovem magija za umivanje i definitivno jeste, za mene je magično. I iako košta recimo nekih 2500 dinara, dakle nije jeftin, generalno Babar nije prejeftin, ali ako mene pitate, apsolutno vredi i apsolutno nemam nameru da ga menjam i da ga za bilo šta drugo, jer godine. Ovo mi traje nekih 6-7 meseci sigurno, tako da apsolutno preporuka, kada podelite to koliko traje, definitivno vredi. Ono što sam, njihova krema koju koristim poslednjih meseci, to je Babar Reversal Supreme Glow, anti-aging je krema, jer kao što rekao godine. Ovo je nešto najlepše što sam ja ikada stavila na svoje lice. Prvo što miriše fenomenalno, evo već sam onako solidno potrošila, ali kažem koristim je već mesecima, tako da nije da se brzo troši. Ujutru i uveče se umivam ovim, pa mažem ovo i koža samo zablista odjednom, znači fenomenalne zaista i ovo je, kao što rekao, košta, ali definitivno vredi. Ukoliko želite svoju kožu da onako častite, Babar definitivna preporuka. I ono što ja svaki dan stavljam na lice skoro, budući da se nešto ne šminkam sama, jer ne umem, nije da se kao smatram da mi ne treba šminka, ali jednostavno ne umem to da uradim profesionalno, jednostavno hoću nešto samo kao da mi sakrije ten, stavi maskaru, labela na usta i ćao. I nacrtam obrve pošto ih nemam. Verovatno ste primetili da na svakom videu su drugačiji. Ako niste, uporedite. Dakle, definitivno ono što koristim, samo sam sad izgubila čep, to je Babar BB krema, isto je anti-age i ima zaštitni faktor 20. Super je stvar, je onako malo pokrije lice, ne previše, ali taman koliko treba i jako je lep osjećaj na licu kada ga stavite. Definitivno Babar, verovatno i najbolja stvar koju sam ikada probala za svoju kožu, za svoje lice. E sad, pomenula sam da se ne šminkam i to je zaista istina, a to koliko je Ana dobra u ubeđivanju govori činjenica da me je naterala da kupim ovo. Dakle,
za konturiranje lica osoba koja se ne šminka. Dakle, ja ne znam koja četkica za šta služi, kupila sam i četkice koliko hoćete, isto na nagovor. Doduše, Anin i Dunjin, Dunja Jovanić, hvala ti Dunja, svašta sam uzela četkica, doći ću da me naučiš kako se koristi. Definitivno, jednom sam probala ovo, ja to baš ne umem da stavim, ali verujem stvarno da je dobro. Kad naučim, pokazat ću. Koju ne bih otkrila da nije bilo Ane, što je prosto nevjerovatno, pošto VIP 212 Carolina Herrera je moj omiljeni ženski parfem od kako se pojavio i sve njegove verzije koje su se pojavljivale su mi bile omiljene. Međutim, muški parfem nikad nešto nisam ni htjela da probam. Inače, nosim i muške parfeme, ali mislim, nisam nikad ni omirisala. I Ana kad je preporučila ovaj VIP 212 men, ja sam rešila da ga uzmem, kao uzet ću ga sa svom mužu, da isprobamo. I onda kad sam ga uzela, zapravo sam potrošila ja veći deo parfema nego što je uspeo on da se domogne. Definitivno je fenomenalan i mislim da ću uzeti još jednu turu dok se ne pojavi neki novi ženski 212. Stvar koju sam kupila na Ani nagovor i zbog njene rubrike Zdravo peršo, to je, ali se nekako nije primilo, da, to je ono što sam htjela da kažem. Dakle, ovo je jedina stvar koju sam kao probala, a da nije da mi se nije svidjela. Mislim, super je to kao ukus, odnosno nema nikakav ukus, ja verujem da je to super zdravo, ali izgleda da ja ipak nisam osoba koja je nešto kod koje se prima zdrava hrana. To su, možda vidite, čije semenke. Ja sam tu kao nešto nedelju dana pokušavala da ja to uvedem u ishranu, pa sam terala. Ali sam pravila redovno, pa kao ajde mužu jedi ti kad neću ja, ili ajde ako probam ja što ne bi ti, što da tebi bude bolje nego meni. Mislim, nije ovo ružno, ali nešto sad kao ne vidim stvarno nikakvu svrhu i onda sam jednostavno rešila da više ne jedem. Ali ako valje Jeleni Đoković, mislim, što meni ne valje, šta ja sam kao nešto posebno. I za kraj. Dakle, zahvaljujući Ani, ja sam otkrila MAC. Nisam otkrila kao da sam prvi put čula za MAC kozmetiku, čula sam naravno i ranije, ali nekako nisam uzimala do tada, dok ona nije počela da radi tamo. Onda sam otišla, probala sam sa njom neke nijanse koje bi mi odgovarale, uzela sam dosta toga i stvarno super su bile stvari, i pudri njihovi, i ruževi, ne znam ja šta. Međutim, zbog toga kako su se poneli prema Ani, neću više iz protesta da uzimam ništa u MAC-u i onda sam otišla u pohod na Sephoru, isto na Anin nagovor. I ovo je bio zapravo prvi mini pohod jer sam uzela samo njihovu ovu Goofproof olovku za obrve, uzela sam Urban Decay olovku za usne i uzela sam Vice lipstick. I evo, pripremam se da odem za početak da uzmem neku od njihovih onih fenomenalnih paleta koje su obudilo, videla sam ih, ali nisam, pošto se ne šminkam, ja ne umem da odaberem, tako da morat ću da istražim šta bi mi kao najviše odgovaralo za te kao specijalne prilike kad ja uzmem pa se našminkam. I eto, to negdje se pripremam, iako se radujem tome, zato što su mi mnogo lepe. Pa iako ih ne budem koristila, bar će biti lepe kad stoji i lepe za slike. To je to. Dakle, mislim da sam negde osnovne stvari koje sam uzela, koje sam mogla se setiti onako na prvu, zahvaljujući Ani, dakle Ana to get made me buy it. Definitivno se to neće završiti, pošto gledam svaki sledeći njen video sa nestrpljenjem i tako uzimam neke gomile stvari, sve neke neze koje je ona isprobala i što je preporučila, naravno sve sam odmah otišla da vidim, neke stvari sam već naručila, neke čekam da mi stignu, nadam se da će biti okej. To je to, jako se radujem novim stvarima koje će Ana preporučiti i jedva čekam da mu uvedi da potrošim još par. Eto, pozdrav, vidimo se, ćao!